A bar dva ili možda više koraka, ja bih rekao i pet smo ispred svega toga, znači uveliko se radi na ovom projektu. Znači već mesecima su ljudi ovde gde, koji su postavili merne uređaje u šahtama, merimo količinu i kvalitet otpadne vode. To je preduslov da bi mogao da se uradi dobar projekat za postrojenje za prečišćavanje. Ako ne znate koju količinu vode imate, ako ne znate koje je kvalitet vode, jednostavno ne možete da napravite ni projekat. Znači, aktivnosti u Pirotu se već odvijaju uveliko i ja očekujem i zvanično da do kraja godine potpišemo ugovor s ministarstvom, trojni ugovor, znači Pirot, ministarstvo građevine i KFE. Taj ugovor očekujem do kraja godine i sledeće godine nam se projektna dokumentacija i možda do kraja godine raspisivanje tendera. Kako će ko nositi sredstva, odnosno kako će ko finansirati ovaj veliki projekt, istorijski projekat, ja bih rekao, za Pirot? Pa ja se nadam da možda već sutra znamo neke detalje, ono čemu mi težimo i ono što bi mi voleli. Da. To je ono što su opet korak ispred nas su na neki način Vranje i Kruševac. Oni su dobili 95% donacije, svega 5% učešće lokalne samouprave. Ko donaciju dao? KFE? KFE. To su fondovi Evropske unije, znači KFE daje donaciju i praktično, eto da kažem, to je pohvalno. Mi bi naravno voljeli pod istim uslovima ili makar sličnim da dobijemo ta sredstva. Velika stvar. Možda ćemo, kažem, prilikom sutrašnje posete da eto, znamo i te detalje, ali ćemo i svakako znati do kraja godine, ali znači značajan deo tih sredstava će biti donacija. Kako će izgledati, gde će biti locirano, kako će funkcionisati? A za nas je to nešto potpuno novo. Evo ovako, znači svi mi ovde koji živimo u Pirotu, da bi mogli da im približim lokaciju, to je ispod nekadašnjeg ATP-a, odnosno veoma blizu naplantoj rampi novoj naši Pirot. E tu negde blizu gde je ona cev, vaša kanalizacija na koja ulazi? Pa možda na nekih 700-800 metara od te cevi, otprilike su je parcela. Znači, prema gradu ili prema deponiji? Prema deponiji. Prema deponiji. Znači bukvalno zahvata. Moram da priznam da smo imali poprilično. Ima veliki prostor oko Nišave. Pa mučili smo se, nema velikog prostora. Imate s jedne strane autoput, imate prugu, imate reku Nišavu. I deponija tamo. I, znači, deponija nam ne smeta, ali ne smeta. Ovo su stvari koje nas ograničavaju, pa onda od autoputa morate se udaljiti od reke i od pruge. I onda je bilo jako teško naći pogodan plac, ali to smo svakako rešili. Negde preko 4 hektara tamo nam stoji na raspolaganju, što je sasvim dovoljno za postojanje. Kako što je znati? To će biti zaposlenih ljudi, investitori. To je i rešavanje, ja bih rekao, i problema nezaposlenih. Koliko ljudi će tu raditi? Ja ne znam koliko ljudi, verovatno desetak ljudi će biti raznih struka, tako ali je tamo zaposleni. Da. Znači, morate li imati kontrolu kvaliteta te voda, neka mašinska struka i par fizičkih radnika. Znači, to je obično, u ovom trenutku kažem da ne prejudiciram, ali bar desetak ljudi bi trebalo da radi tamo. Dobro, kako funkcioniše? Sva prljava voda se tu prerađuje i šta sa tom vodom dalje? Ide u... Voda se dovodi do nivoa iste kvalitete ili čak kvalitetnije nego što je to recipijent, odnosno reka Nišava. Tako da voda može da ide slobodno u Nišavu. Ono što je najveći problem mnogih postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, to je šta s uljem. E to, da, to je Vladan juče onog dana pominjao. Šta sa tim? Da, i u deponiju ili da se sortira? Ja mislim čak možda i Subotici iz Hrvatske da taj mulj voze u Mađarsku, da to praćaju strahovito mnogo. Služi kao gorivo, ali šta li beše, pogonsko? Može da se služi za spaljivanje ili gorivo u cementarama, tako ali je. Znači potrebno je određena i stepena. Pa da li tu možemo zaradimo neki dinar? Pa možemo, ali znači i u ovom trenutku deponija ima jednu veliku investiciju u kompostanu ili već preradu tako je, da. Svega toga i mi smo na neki način ljudi iz KFE-a koji su dolazili spojili sa deponijom, znači želimo da spojimo tu priču zajedničku tako da bi to eventualno moglo da se odlaže i na deponiju, ali moramo kažem da i njihovu liniju i ovo što sledi da praktično bude pod istim standardima. Kako će se finansirati postrojenje? Ko će to ulaziti u neku cenu korišćenja kanalizacije na našim računima? Evo, to mi je sad nešto palo na pamet. Da, naravno, to je novi trošak, kao što ste imali regionalnu deponiju, ali mi ćemo se truditi da najracionalnije to uradimo i da to ne bude velika stavka za naše potrošače. Znači, kroz ovaj program KFE-a, kada je u pitanju vodosnabdevanja, mi smo imali jedan program koji je iziskivao znatno povećanje cena. Mi nismo to prihvatili, znači, videli smo da i s ovim sredstvima koje imamo
možemo da radimo, funkcionišemo i da investiramo. I nismo pristali da naše građane opterećujemo sa nekih 7% svake godine povećanje cena. To je bilo 2 do 3%, odnosno evo dve godine čini mi se da nismo ni povećavali cenu vode. Sličnu situaciju ćemo imati, odnosno stavi ovde, samo ono koliko je neophodno za održanje sistema, koliko će to biti neka cena za preradu. Znači nismo skloni da prihvatimo baš po svaku cenu neke cifre koje mi se čini da su možda prevelike za naše sugrađane.